Partizan si preko 3010. Dakle, Partizan je preko 3010. Ide, molim te, gledaj. Startovi. Vi gledaj. Ja stvarno, brate, mi ovamo redari, samo gledaj. Šta će rad? Nemoj se posjetiti. Ovo, ko će se uđu na kraju? Samo će devojke šta na dole. Alo? Pa izgleda počeli da puštaju ovo. Alo? Sada sve ovdje Partizanovi. A to neko dovoljno 10 minuta. Mamu vam, jedno je. Ali zaslužio ovo znanje ovakvih stepena. Pa da ne popadaju, to je treba sad ustaviti jasno. Niste širili. Neko je sireno. To ništa u kraju ništa ne je. Ja ne pojmem. Agora se fecha. Ovo im je dobra pesma, ovako smo mi se sviđali. Da je. Neko je to ne bavi se sam. 3 metra od njega stoji žandarmeri. I oni se bave zajedno. To na YouTube. Viš? Halo, direktore! Vi da kupe karte za bazen i da je... Da. Da vide policija u našu državu šta radi u Zagrebi. Ne, rekao broj da provalim koji. Ja da važem sam Partizanovac, to je skoro posljednji. Kupi neke zanimacije.